I veliki pozdrav svima da bi došli u novi video na našem kanalu. Moje ime je Stefan i danas započinjemo jednu novu igricu koja se zove Team Fortress 2. U prošlom klipu ste mogli da vidite, mogli ste da čujete mog brata i rekao je sve što se tiče igrica i sve to. A evo ja danas snimam facecam pošto smo kupili novu kameru i novi mikrofon, sad ne mogu da snimam, nije mi bitno. Idemo da počnemo da igramo Team Fortress. I sad tu gore na ovom čošku imate da birate svoje heroje koje ćete. Ja obično znam ovog s bazukom, pošto mi je jako najbolji. Sad malo više šteka. Odar, ovo ćemo sve malo snimiti, nema se. Ljubav mi. Imate mislim ono dobre igrice, nije loše, imate razne klase. Event U. Da ljudi malo šteka, valjda možemo smanjiti malo rezoluciju ili nešto. Samo da vidim video. Ne možemo ništa, ajde. Nekako valjda će proći taj šta je već. I moćemo da igramo normalno. Vidjet ću na kraju videa ako bude puno lagalo. Skinuli smo ga. U gornji da sam čošku vidite. Koga ubije sve to. Da na kraju ću vidjeti da li laga ili ne laga. Ako puno laga snimit ću lakše ponovno, ne znam kako. Ali ćemo vidjeti nešto. Odigrat ćemo samo ovu rundu do kraja da smo završili. Idemo sa sleđa. I da ćemo ga ubiti. To, ubili smo ga. Valjda. Da, jasno, ubili smo ga. Do sad smo ubili dvojicu, mislim nismo mi ubili, nego smo zajednički, kada kažem, snagama ubili nekog lika i sad nas je neko skinuo od gore. Tu štarkare jedna malo, da kažem, bem. Da ne vidim klasu, čekaj da pravim, da vidim da li ima neka druga. Opa, ima snajper. Može. Ima i uzi. Pa ubili smo lika. Za malo ovog drugog ubijemo. Ili smo i njega ubili? Idemo. Dobro. Idemo da vidimo sad dalje. Da možemo nekog da ubijemo. Sada sekund, ja. Sad pogledamo se nešto sad zakrenula. Dobro, sad ne laga toliko. Ti bazuku, da ti imam bazuku. Crko sam ljudi. Umorio sam se. Sav sam se umorio, jadan, vidite kako sam se umorio. Nećemo se uštakati. Ubili smo jednog. Vidite gore da smo. Evo ga, ovaj što se preruši. Joj da, mogli bi njega da uzemo. Ali nešto mi se ne da. Ne bi, ipak bi ja što sniperista. Kraj ove runde. Mislim, sad sam nekako ne naviku, ali mene su skinuli snajper. Dok ja naciljam, mene skinu snajper. Sad ćemo skinuti nekoga dalje. Kad vam kažem. Valjda skinuti.
pukli smo u nogu, ali idemo ovako. Pobišemo. Dobro, ubili smo njih 4, a mi su nas malo više puta. Ali čekajte da baš uzem nekog drugog linku. Uzet ćemo ovog. Ovo je da može da pljuje, ne da pljuje vatru bože, nego ima tu pušku neku pa s tom vatrom. Sljedeći klip će vjerojatno isto biti ovo. U komentare ako... I šta je ovo? Se radim time povedio. Znači mi smo izgubili, šta mi smo sad kao izgubili? Kako trči? Da, ljudi u komentare pišite da vam se sviđa ova igrica, da li da snimamo, da li ne. Ali ja, crveni smo pobedili šta da se radi. I ništa ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu.